Staklenik kompanije Grow Rasad koji se nalazi u Irigu jedinstven je u ovom delu Evrope. Staklenik predstavlja najsavremeniji oblik zaštićenog prostora. Ovde se u svakom trenutku kontrolišu mikroklimatski uslovi, svetlosti, temperature i vlažnosti vazduha, čime biljka dobija idealne uslove. Najsavremenija tehnologija omogućava kompjutersko kontrolisanje svega što je biljci potrebno za pravilan rast i razvoj. U stakleniku se smenjuju različite vrste rasada koji se proizvodi tokom cele godine. U trenutku naše posete u stakleniku se nalazila zelena salata, spremna za prodaju. Ovoj salati ne treba posebna reklama. Svaki kupac će u prodavnici lako uočiti razliku između salate koja stiže iz ovog staklenika i bilo koje druge. Salata sa korenom ostaje sveža i do 10 dana. Ukusna je i što je najvažnije čista. Za razliku od salate koju kupimo na pijaci i uz nju neretko dobijemo i blato koje ostane na listovima, ali i po nekog insekta. Zbog svog izuzetnog kvaliteta tražnja za salatom se povećava iz godine u godinu, pa je tako povećana i proizvodnja. Koliko u ovom trenutku u stakleniku ima zelene salate? Pa mi smo na osnovu prošle godine napravili plan za ovu godinu, odnosno povećali smo proizvodnju za nekih 40% i trenutno u stakleniku za period, zimski period isporuke se nalazi preko 200 do 220 hiljade salate. Ono što je jako, jako bitno to je da se povećala prodaja ove godine, odnosno potražnja ove vrste proizvoda se povećala u odnosu na prošlu godinu. Mi smo najviše insistirali na prodaji 3 u 1 i 2 u 1 salate, kombinacija. Međutim, i pored toga i pojedinačne salate imaju određeni porast i našle su svog kupca. Svi povrtari znaju da je kvalitetan rasad osnov za visok rod, no ipak veliki je broj onih koji se zbog navodne uštede odlučuju da sami proizvode rasad najčešće u neadekvatnim i primitivnim uslovima. Veoma često koriste nedeklarisano seme koje nije otporno na bolesti, nemaju odgovarajuću mikroklimu i substrat, pa je za nizak prinos odgovoran loš sadni materijal u samom startu. Vođeni idejom da su uštedili jer su sami proizveli rasad, povrtari na kraju budu znatno veći gubitku kada se suoče sa niskim prinosom. Ovaj jedan hektar naše proizvodnje ne može zadovoljiti kompletnu Srbiju, ali potrebe Srbije su jako velike u rasadu, međutim ono što je jako bitno to je da se trude da biljkama obezbede. Ja uvek i hoću i da pomognem drugima, znači samo je bitno da proizvedu dobar i kvalitetan rasad. E sad, da li će to uraditi kod sebe ili kod nas, to je sve jedno i nismo sa te strane zatvoreni, uvek damo savet. Suština je da obezbede dovoljno toplote, dovoljno svetlosti koliko je moguće, znači da ne prenatrpaju broj biljaka u tom svom malom objektu i na taj način da obezbede koliko toliko idealne uslove za razvoj. To će se sve odraziti kasnije u proizvodnji, odnosno biljka će onda tek moći da ispolji svoj genetski potencijal. Posle zelene salate u plastenik na red dolaze paprika i paradajz. Zahvaljujući dobrim mikroklimatskim uslovima, rasadu je obezbeđena idealna kondicija neposredno pred rasađivanje. Ovakav rasad ima visok potencijal prinosa, čega su svesni svi oni povrtari koji rade na najbolji način i shodno tome dobijaju i visok rod u berbi. Kako za zelenom salatom, tako i za kvalitetnim rasadom tražnja sve više raste. Mi smo već sada počeli ugovaranje proizvodnje za prolećni period. Ono što je jako bitno to je da se i tu očekuje i ono što se dešava to je povećanje potražnje, odnosno kupci sa kojima smo do sada sarađivali povećavaju količine rasada, odnosno mogu da kažem imaju više poverenja u ovakvu jednu proizvodnju, a s druge strane dolaze nam i novi ljudi, interesuje se dosta, međutim ipak kapaciteti su ograničeni i jako moramo voditi računa da ne ugovorimo više proizvodnje nego što je moguće proizvesti. Tako da to su nam sada neke lepe muke, ali u principu smo jako zadovoljni i nadamo se da ovakva proizvodnja ima jako dobar potencijal i da će da raste u budućnosti. Posle niza ogleda koji su pokazali dobre rezultate, u što smo se i sami uverili praveći reportaže sa povrtarima po čitavoj Srbiji, sve više onih koji se odlučuju za semena španske kompanije Meridian Seeds, koje u ponudi, osim zelene salate, ima i paradajz, papriku, krastavac i lubenicu. Rasad se proizvodi u Irigu, a povrtari mogu da računaju na visok rod i dobru zaradu.